a svaki će mnogo pravi, ukusan i najlepši sokić. Za sok od jagoda potrebni su sledeći sastojci: 1 kg jagoda, 2 litra vode, 1 limuntus i 250 g šećera. Očistit ćemo 1 kg jagoda. Ispraćemo ih vodom nekoliko puta. Jagode ćemo izmiksirati i staviti u šerpu. I kada smo sve izmiksirali, dodajemo 2 litra vode. Dodat ćemo jednu kesicu limuntusa i 250 g šećera. Promješat ćemo. I uključujemo da se kuva. Kuva se na srednjoj temperaturi. I treba malo mešati dok se šećer ne rastopi. A kada provri, kuvati 5 minuta i mešati kada se napravi pena da ne bi skipala. Flaše smo stavili u zagrljenu rernu 3 minuta da ne bi pucale kada sipamo sok i sipamo sok postepeno u flašu. Sok do 7 dana čuvati u frižideru. Ukoliko želite da pravite veću količinu soka, sipajte ga u plastične flaše, sačekajte prvo da se ohladi i čuvajte u zamrzivaču. Ako želite da pratite nove video recepte svakog utorka, kliknite ovde. Ili kliknite ispod na sliku ako želite da vidite naše predloge. Ako želite da postavite komentar ili predlog, to možete uraditi ispod videa. Vidimo se sledećeg utorka!